22. novembra u četvrtak bit će održano jedno lepo humanitarno gala veče Nurdora. Po prvi put u Srbiji ovog tipa, na koji način možemo da učestvujemo, kao i zašto to baš u Zrenjaninu i zašto sada, čućemo od mojih gošći koje su mi se sada pridružile. Sa moje desne strane, Jelena Đorđević-Perc i Sanja Dukić, volonterke Nurdora. Sa moje leve strane, Marija Laketić-Ljevar također. Volonterka, dobrodošle dame sve u Vikindicu. Eto jednim lepim povodom, zaista lepim. Po prvi put biće održano, rekli ste mi, u Srbiji jedno Nurdorovo veče ovakvog tipa. Ono što me zanima, zašto baš u Zrenjaninu kod nas i kako ste zamislili da to izgleda? Odlično, odlično je pitanje za sam početak. Pa, naši gledalci verovatno već znaju mnogo o Nacionalnom udruženju roditelja deca obolela od raka, ali nije zgoreg da podsjetimo. Dakle, da je ovo udruženje ne samo roditelja, nego i medicinskih radnika i volontera svih ljudi dobre volje i to je već jedna porodica onako koja broji zaista dosta članova. Ono čime mi možemo da se pohvalimo jeste da grad Zrenjanin ima zaista dosta volontera Nurdora. Ja bih podsjetila da mi svakog 15. februara obeležavamo Svetski dan deca obolela od raka. Program ima u centru grada na platovu ispred biblioteke i nama se svake godine sve više mahom mladih ljudi priključuje i interesuje se na koji način može volontirati i time doprineti pomoći Nurdoru. Nurdor je izuzetno značajno udruženje zato što pruža ne samo, da kažemo, pruža zapravo i sistemsku i da kažemo i psihosocijalnu podršku porodicama i mališanima. Brine se o adekvatnim uslovima njihovog lečenja i ovo je jedino udruženje, ja mislim, ne samo u Srbiji, nego i regionu, koje je uspelo da izgradi jednu bolnicu, a to je hematonkološka klinika, pedijatrijska klinika u Nišu. I to je zapravo bila misija svih nas, evo, do ove godine, je li tako, kada je odeljenje otvoreno. To je ono što smo svi zajedno, tako i veliki broj Zrenjaninaca, činili okupljajući se u centru grada, puštajući zelene balone ljubavi i podrške. A sada imamo jednu nešto drugačiju koncepciju koja je nama izuzetno važna i izuzetno nam je važno da se grad Zrenjanin pokaže u sjajnom svetlu, da pokažemo zaista koliko smo solidarni, koliko možemo da budemo tu za mališanje. A možemo mi da budemo tu za sve. Zrenjanin se negde, eto i kroz ovu emisiju imala sam prilike da se uverim, Zrenjaninci pokazali su se kao ljudi velikog srca, kao velike humanitarci. Tako da me cela ova priča mnogo me i ne iznenađuje zašto Zrenjanin. Tako je. Izvini, nastavi se. Važno je dakle da ovu večeru smo zamislili da jeli se održi u Zrenjaninu. Decentralizovali smo malo priču iz velikih centara, ali zapravo ideja je da prikupimo sredstva kojima će biti opremljena roditeljska kuća u Beogradu. Često smo u prilici da objašnjavamo zašto se prikupljaju sredstva kroz gala večeru u Zrenjaninu za opremanje kuće koja je u Beogradu. Pa evo jednostavno... Sad bi neki rekli zašto ne u Zrenjaninu? Tako je, zašto se takva kuća ne otvara u Zrenjaninu? Pa jedan je jednostavan razlog. Deca se u Srbiji od malignih bolesti leče u 6 klinika u centrima u Beogradu, u 3 klinike, u Novom Sadu i u Kragujevcu. I u Nišu, da, takođe i u Nišu. Tako da roditeljske kuće se otvaraju blizu tih centara. Znači, važno je da deca dok su u procesu lečenja u dnevnim bolnicama, dok imaju hemiju ili radioterapije, borave u kućama koje su neposrednim blizinama znači tih bolnica, da borave u adekvatnim sterilnim uslovima, da tu opet njima bude prilagođen i napravljen neki program koji bi mogao malo da im skrene misli, a ujedno i roditelji da dobiju, da kažemo, i psihološku podršku, podršku i socijalnih radnika i da na taj način tako podržani oni mogu lepo i adekvatno da se posvete svom detetu. Zapravo osjećaju se tu nekako, da kažem, onako osnaženo. Dobro, a tome će nam nešto više reći Sanja, ali tako, Sanja, iz svog volonterskog iskustva možeš nam reći koliko je zapravo tako važno upravo roditeljima koji imaju decu obolelu od raka da imaju jedan takav prostor kakav je eto roditeljska kuća. Da, pa pre svega kao neko ko volontira u Nurdoru već 4 godine i ko je provodio vreme sa decom i na klinici i u roditeljskoj kući, mogu stvarno da naglasim ogroman značaj te roditeljske kuće i potrebno je da bude što opremljenija i što bolja, jer deca nakon boravka u bolnici tu roditeljsku kuću oni nazivaju bukvalno svojom kućom i tamo provode ogroman deo vremena, tako da njima to zaista mnogo znači. Ajde nam reci, što je tebe motivisalo da se pridružiš Nurdoru i da budeš volonter? Pa sad neki poseban razlog, mogu da kažem neki višak slobodnog vremena, odlučila sam na jedan koristan način da iskoristim.
i sestra i ja smo se pridružile Nurdoru, ali tu kad uđete u tu priču, tu se onda javljaju mnogo drugi razlozi, tako da razloga je sve više i ovim putem bih pozvala sve koji žele da se priključe, da sad su se upravo organizovali edukacije, tako da slobodno pristupe Nurdoru. Divan apel, eto, posebno mladim ljudima, naravno. Marija, hoćete nam vi malo pojasniti, eto, verujem da gledaoci koji sada slušaju ovaj naš razgovor, ima ih zainteresovanih, koji su mogućnosti, ili tako, i da doniraju novac, nije bitno da li su firme ili fizička lica, tako sam shvatila, a žele da prisustvuju ovoj večeri, kako to mogu učiniti, kao i recite nam šta ste nam to pripremili za tu večer. Ovako, kao što smo već više puta pominjali, ovaj gala koncept će biti gala u svakom smislu. Poželjeli smo zapravo da svi oni ljudi koji se odazovu našem pozivu, koji dođu na tu gala večeru, dobiju mnogo više od onoga što zapravo očekuju. Jer vi kada počnete da se bavite humanitarnim radom, kada se bavite volonterizmom, zapravo ne možete da razumete koliko mnogo više toga dobijete od onoga što ste dali. Bilo da je u pitanju novac, bilo da je u pitanju neko vaše slobodno vreme, znanje koje poklanjate, to je uvek mnogo više od onoga što vi, kako se to kaže, već donirate. Tako da smo ovo večer zapravo zamislili da učinimo prijatnim svim ljudima dobre volje, bilo da su to fizička lica, bilo da su to kompanije, mala, srednja preduzeća ili veliki investitori koji su prisutni i u našem gradu. Pozivamo ih da se odazovu na ovu našu inicijativu. Za sve informacije mogu se obratiti Udruženju Nurdor putem naše Facebook stranice Nurdor Zrenjanin ili na e-mail našeg lokalnog udruženja nurdorzrenjanin@gmail.com. Potrebno je da potpišu ugovor o donaciji, pri čemu će donirati minimalan iznos od 5.000 dinara po osobi za učešće na gala večeri. U taj iznos je naravno uključena gala večera, neograničeno piće, uživanje u muzičkom programu. Pridružit će nam se naravno Neverne bebe koje su donirale svoj nastup. Sa nama će biti i Vanja Grbić, naš proslavljeni odbojkaš. Pridružit će nam se i još neke poznate ličnosti. Cana iz Party Breakersa je najavio svoje prisustvo. Također, jedan glumac iz ekipe Državni posao će biti sa nama. Pa divno, bit će tu dosta i zabavnog i muzičkog sadržaja. Da. Pripremili smo zaista jedno onako lepo i bogato veče, tako da se nadamo da će odgovoriti na očekivanja svih. S obzirom za ove godine, ili tako, probijate leca ovako nečim? Da li je bilo teško to sve organizovati i koliko ste imali podršku kolega, saradnika, svih ljudi koji učestvuju uopšte u ovom? Pa znate kako, kad radite ono što volite i kada uživate u svakom trenutku koji posvetite nekom cilju ka kom ste krenuli, onda zaista ništa nije teško. Tako da zaista ne bih da govorimo o nekim poteškoćama koje smo imali na našem putu. Sve je to jako lako i lepo i mi ne možemo da verujemo da svi ljudi ne žele da rade ovo što mi radimo. Pa divno, ovo je zaista divno rečeno. Našu podršku znate da imate, svakako kao što vidite. Da, i vas apsolutno očekujemo te večeri. Tako da vas i sada javno pozivamo još jednom ovim. E pa mi javno kažemo da ćemo doći. Hvala vam puno što ste danas došli u vikendicu da najavimo ovako zajedno jedan zaista lep humanitarni događaj. Pozivamo sve još jednom, dakle, koji su u prilici u mogućnosti da dođu i da pomognu. I kako se ono kaže, naše je samo ono što damo na kraju krajeva. Tako, kada pomažete ili kada pomažete drugima, najviše pomažete sami sebi. E, učinite to, eto, u četvrtak 22. novembra.